Ako slušaš ovaj video, to znači da nisi odustao. Možda si hteo, možda si bio na ivici, možda si imao dane kad ti je sve govorilo da staneš, ali ipak si nastavio. I to je nešto što mnogi nikada neće razumeti. Ljudi često vide samo rezultate. Vide kada neko uspe. Vide kada se neko nasmeje. Vide kada neko stoji uspravno. Ali retko ko vidi put. Ne vide noći kada si razmišljao previše. Ne vide trenutke kada si morao da ćutiš da ne bi rekao nešto što bi povredilo nekoga. Ne vide borbe koje si vodio sam sa sobom. Ne vide koliko puta si ustao, iako si bio umoran od svega. Zato je ovo pismo za tebe. Ne za savršenog čoveka, nego za čoveka koji je istrajao. Za onoga koji je padao i ustajao bez aplauza. Za onoga koji je često bio sam, ali nije izgubio svoje srce. Za onoga koji je mogao da postane gorak, ali je odlučio da ostane čovek. Jer u životu postoji jedna istina koju mnogi nauče tek kasno. Snaga nije u tome da nikada ne padneš. Snaga je u tome da posle pada ne postaneš neko drugi. Mnogo ljudi se promene posle bola. Postanu hladni, postanu zatvoreni, postanu ogorčeni. Ali postoje i oni drugi. Oni koji kroz bol nauče nešto važnije. Nauče granice, nauče tišinu, nauče strpljenje. Nauče da ne moraju svima da objašnjavaju ko su. Možda si i ti prošao kroz takav period. Period kada si morao da pustiš ljude. Period kada si morao da se udaljiš od mesta gde si nekada želeo da ostaneš. Period kada si morao da prihvatiš da neke stvari jednostavno nisu bile za tebe. I to boli. Jer čovek uvijek želi da zadrži ono što voli. Ali postoji trenutak u životu kada shvatiš nešto dublje. Ne gubiš sve što ode. Ponekad se oslobađaš svega što te je zadržavalo. Nekada si možda mislio da moraš da juriš, da moraš da dokazuješ, da moraš da budeš sve svima. Ali život te nauči jednoj tihoj lekciji. Ne moraš. Ne moraš da juriš ljude koji ne žele da ostanu. Ne moraš da objašnjavaš sebe onima koji ne žele da razumeju. Ne moraš da se spustaš da bi bio prihvaćen. Postoji dostojanstvo koje se ne objašnjava. Postoji mir koji ne traži dozvolu. I kada to shvatiš, nešto se promeni. Ne spolja, nego iznutra. Počneš da biraš drugačije. Počneš da čuvaš svoju energiju. Počneš da paziš gde daje svoje vreme. Počneš da razumeš da nije svaka borba vredna tvoje snage. I tada dolazi jedna od najvažnijih promjena u životu čoveka. Prestaješ da juriš, počinješ da gradiš.
gradiš svoj mir, gradiš svoju disciplinu, gradiš život koji ne zavisi od tuđih odluka. To nije lak put, jer disciplina nije glasna, ona je tiha. To je onaj trenutak kada ustaneš i radiš ono što treba, čak i kada nema nikoga da to vidi. To je trenutak kada biraš istinu umjesto lakšeg puta. To je trenutak kada ostaneš veran sebi, iako bi bilo lakše da se prilagodiš. Mnogi ljudi misle da je uspjeh nešto veliko, ali često se uspjeh radi u malim stvarima. U tome da ustaneš ranije, u tome da završiš ono što si započeo, u tome da kažeš ne kada znaš da je to ispravno. Male odluke koje vremenom postanu veliki život. Možda se sada pitaš da li je sve to imalo smisla. Svi ti padovi, sva ta čekanja, sve lekcije koje su ponekad bile teže nego što si mislio da možeš da izdržiš. Istina je jednostavna. Nijedna prava lekcija nije uzaludna. Jer svaka te je pomerila korak dalje od stare verzije sebe. I možda danas nisi tamo gde si nekada zamišljao da ćeš biti. Ali možda si postao neko mnogo važniji. Postao si čovjek koji zna šta hoće. Čovjek koji zna šta ne želi. Čovjek koji više ne pristaje na manje od onoga što osjeća da je ispravno. I to je ogromna promjena. Jer kada čovjek pronađe svoj mir, više ga ne prodaje za privremene stvari. Zato je ovaj video poseban. Ne zbog broja, ne zbog toga što je 100, nego zbog puta koji stoji iza njega. 100 poruka, 100 trenutaka tišine, 100 koraka kroz razmišljanje, kroz lekcije, kroz unutrašnje borbe koje svi mi prolazimo. A ako si bio ovde sve vreme, onda znaš jednu stvar. Ni jedan korak nije bio uzaludan. Svaki trenutak te je gradio. Svaka lekcija te je ojačala. Svaki pad te je naučio kako da ustaneš drugačije. I možda si nekada mislio da si izgubio mnogo vremena. Ali istina je drugačija. Ti nisi gubio vreme. Ti si se gradio. Polako, tiho, bez buke. Baš onako kako se grade najjači temelji. I zato zapamti ovo. Ako si stigao do ovde, ako si prošao sve kroz šta si prošao, ako si i dalje ovde, onda još nisi ni blizu svog kraja. Možda si tek na početku života u kojem više ne moraš da bežiš od sebe. Početku života u kojem znaš ko si. Početku života u kojem biraš mir, snagu i dostojanstvo. Zato,
Ako treba da poneseš samo jednu rečenicu iz ovog videa, neka bude ova. Nisi odustao. I upravo zato ono najvažnije tek dolazi. Hvala ti što si deo ovog puta. Glas tišine, tu gde prestaješ da bežiš, a počinješ da pronalaziš sebe.